Johnny, a vi došli na Johnny Medjetu kanal. Pa da ste bre familija bre moja! Šta ima kod vas, kako ste? Nadam se da ste mi fin, da ste mi raspoloženi, da ste mi onako tipi top za jedan fancy mancy genijalno kvalitetan content danas. Uglavnom, dragi moji ljudi, ja sam ustao pre 5 minuta, a imam nešto pametno da izjavim, verovatno za 5 minuta ću nešto drugo da izjavim, pošto sam ustao pre 5 minuta, ali imam jedno da kažem. FIFA je najbolja, znači, mobilna igrica ikada. FIFA, ja tebe obožavam, ja tebe cenim i poštujem sad svi. FIFA, mi te volimo, FIFA, mi te volimo. Za 5 minuta ću verovatno govoriti FIFA, najgora si igrica ikada, ali vi u komentarima cepajte FIFA, mi te volimo ili FIFA, mi te mrzimo. Tako da i ovo ostavite like i ustao se pre 5 minuta i pogledaj ovu genijalnu frizuru, ovo nema nigde. Gledaj ovo. I evo nas, dragi ljudi, u FIFA Mobile, šta ljudi da kažem, napokon jedan event, nije story event, da je ljudi, ovaj novi shifter, skraćeno shift event, bio shit story event, ja verovatno igricu bi odmah obrisao, ali nije story event, a izgleda kao story event, iskreno, nije baš ništa specijalno, ali ima ljudi dosta free kartica, tako da ljudi moji, jako je zanimljiv event, pogotovo što su ikone promenile svoju poziciju, što izgleda jako zanimljivo. Striker je centralni bek i tako, što mi je jako lepo, ali ljudi moji, znate šta, ne, FIFA stvarno, brate, nije u redu. Trebali ste ljudi onako iz fore, onako iz zezanja, da ubacite u igricu najveću ikonu ikada svih vremena. Čovjek koji je dao više golova i od Ronalda i Mesija, ali autogolova, legendarni striker Harry Maguire. Zamisli da su bacili onako radi fore 112 Harry Maguirea i to da bude free to play, pa svi bi ga koristili, bio bi najjači striker u igrici. Tako da FIFA, to ti zameram. Također ljudi, zameram FIFA jednu stvar, a to je ljudi ovaj Timo od Avik koji traje ljudi još 7 dana. Ne znam šta će doći umjesto Timo od Avika, to me jako zanima, ali ne znam zašto traje još 7 dana. I plus, dragi moji ljudi, plus, ja ne mogu sad ovdje da otvorim ni jedan pek. Je li ovo neki bug ili šta se ovo dešava? Nek neko napiše u komentarima, ali FIFA, majke mi, znači, ono što sam rekao na početku da te volim, boga mi, kritično je. Vidi ovo, brate, znači, ne možeš da otvaraš Timo od Avik, imam 100k Timo od Avik, plus nije došao novi Timo od Avik, ja ne razumem šta se ovdje dešava i također imam još jednu jaku zamerku, ljudi, što se tiče Liga šampiona eventa. Ljudi moji, ja ne mogu da verujem, znači, da se nije promenio i dalje ovo, da se ovo, ljudi, i dalje nije promenilo. Ja sad kad prođem ovo sve, ja ću imati 3 ova komada, znači imat ću ljudi ova 3 ova UCL trofeja i moći ću opet da uzmem Ridigera, ili neću moći, jel može da se uzme Ridiger? Izgleda da ne može da se uzme Ridiger, šteta ljudi je, zamisli da mogu opet uzmem Ridigera, pa otvarao bi onaj 111 pek, možda čak i može, ali mislim da ne može, mislim da može da se uzme Kane, ali ljudi, ja vam iskreno ne bih preporučio da uzimate još Kane-a, jer možda u četvrtak se ovo bude refreshalo, promenilo, ja se nadam da će se ovo promeniti, jer ja mislim da ovo nema smisla, a ja Kane-a uzimati neću. Drljavi Kane, još drljaviji Tottenham, sad kad krenu navijači Tottenhama, Johnny, brate, imaš veliku glavu, smrad jedan pokvareni, vređaš Tottenham. A prvo, ljudi, što želim, ljudi, jeste u Quest da odemo i da vam pokažem nešto stvarno, ljudi, dobro i zanimljivo, a to je, ljudi, da je ovaj genijalni Owen, ovaj right winger over, nije striker, nego right winger Owen, moj čovjek iz Liverpoola pre svega, moj čovjek, sad kad krenu svi u komentarima, moj čovjek iz Liverpoola, kartica je genijalna. I što je najjače, ova kartica je sigurno free to play, ali ova kartica je stvarno genijalna. I mnogo mi se sviđa ovaj Michael Owen, kartica je bolesna. Također imate i također 2 još free kartice, to je ovaj right back, znači CM, defanzivni vezni, sad je right back, motherfucking Essien, legenda Chelsea-a. Mogla je da bude jača kartica, mogla je da bude negde 108, 109 kartica da možda se koristi, ali ti, mislim 107 je ljudi kartica, ali ova kartica izgleda kao da je, nemam pojma, 112 ovara, gledaj, znači sve čovjek ima preko 100 kartica, je stvarno nevjerovatna i stvarno mi se sviđa i također je free to play ovaj genijalni CM Makelele, što mi se jako sviđa, iskreno, ali sve su stvarno ljudi kvalitetne i dobre kartice, ali mali mi je ovo što mi se ne sviđa, ali možda budem sakupljao neku
shift ekipu, napravim neki icon shift, ako to želite vidite, obavezno ljudi bacite like, a sad pre nego što nastavljamo dalje s klipom, idemo ljudi u story. Idemo u story ima pek, u story ljudi ima jedan zanimljiv pek koji stvarno imam želju da otvorim. Inače ljudi na drugom akauntu imam 12.000 gemova i otvarat ću 12.000 gemova. Ako to želite da vidite, odmah sutra morate baciti na ovaj video 1000 lajkova. A sad ćemo ljudi da otvaramo ovaj neverovatno kvalitetno zanimljiv pek koji još na popustu, tako da FIFA, ja te obožavam i volim i hvala što si dala ovaj pek na popust, ne znam koliko će trajati popust, ali kao ovaj pek je 7.500 gemova, a sad je kao 3.700, tako da verovatno je teško sranje i iz ovog peka apsolutno ne možeš ništa da dobiješ. Ali vidim ljudi, znači ima šanse, imaš 1% šanse da dobiješ 112 shift igrača. Ne daj Bože neko na Instagramu da mi se javi da je otvorio ovaj pek i da je dobio 112 Rivalda. Pa ubiću ga životami, doći ću mu na kuću, razvalit ću ga i slobodno ljudi ako hoćete zapratite me na moj Instagram ovaj ovde, tako da neće mi smetati. Uglavnom, vreme je da otvorimo ovaj izuzetno kvalitetan, atraktivan pek. Što vidite ima i 2% šanse za 111 igrača, ali ja ću vjerojatno fazon dobiti neku shit, a vidiš 100% šanse imaš za 105 plus igrača, što je jako zanimljivo. Ovaj pek u stvari nije ni loš, brate. Ništa, ovaj pek je u stvari dovoljno i kvalitetan ako mene pitaš, tako da iskreno možda ovo se isplati, možda ovo ispadne dobro, ne znam ljudi, ali mislim ono, kad vidim da je 100% 105 plus igrač, to znači da je garantovan, tako da ljudi moji, ja bi iskreno, baš bi onako želeo iskreno ovog Petita, znači Petit je previše bolesna kartica, zamisli dobijem ovog left back Petita, pa ubio bi nekog, brate, kakva kartica, sine još levi back, Rivaldo, striker je, znači ovo je bomba, ovo je boleština, sine, ovaj Sokratis, CM Sokratis, mi se ne sviđa, njega stvarno ne želim, zamisli sad njega dobijem, brate, ko zna koliko košta, brate, ovaj Bergkamp, right mid je genijalan, ali neću igrati s right midom, tako da, a znate šta je najkvalitetnije? Ovaj defensivni vezni Ferdinand, kako bi mi lik upao, brate, odmah bi kupio Vidića i napravio teško ludilo. Ovaj Best je također genijalan, iskreno, baš je dobra kartica. Ovaj Campbell striker, ovo je najjača kartica ikada, bukvalno. Samo ne bi ljudi, teo Essijena da dobijem, Essijena i Makelele, zato što ih već imam, i da ne budu 105-ice i može Hadžika, iskreno Hadžika, ili ovaj centralni bek Vieira, koji izgleda genijalno, samo da vidim koliko je visok, 1.85. Ovaj Vieira, brate, znači, bolji od pola štopera u igrici, majke mi, strašna kartica. I ovaj Verona, brate, ovaj Verona je bolestan, brate. Ovaj Verona nije još ima 86, ovaj Verona, još ima 4 skill move za štopera. Ovaj Verona je brate, kakva kartica, da li je realno ovo? Ništa, idemo ljudi, otvaramo 3.750k gemova, otvaramo Special Shift Ultra pek, tako da FIFA, EA, molim te nešto dobro, nešto kvalitetno, ko Boga te molim, ajmo čitaj, šta čitava 5 dana, gledaj ovo, inače ljudi, danas FIFA nije radila, bila jedno 2 sata i meni je došlo, brate, znači da ubijem nekog u EA-u, ali FIFA mi te volimo, Walkout je ljudi, Walkout je, please, Walkout je, Engleska, left winger, ovo je onaj 107 Shearer. 107 Alan Shearer. Nisam zadovoljan. Shearer. Fuck, ljudi, moglo je bude nešto bolje. Fuck. Jel imaš koja kartica? Ne, samo ovaj Shearer i dosta ovih poena, što mi se jako sviđa. Ali ljudi, na drugom akauntu imam 12k, tako da ćemo otvarati na drugom akauntu verovatno sutra. I taj klip će možda izaći u nedelju, tako da otvarat ćemo. Imamo 10 limitiranih ovih pekova, što je jako dobro. Koliko god otvorim na drugom akauntu otvorim. Biće jako zanimljivo. Otvorio sam ovde, dobio sam Shearera. Ok, kartica stvarno, ali ne sviđa mi se. Samo da im koliko košta na marketu, da li uopšte može da se proda? Ako se ljudi prodaje, da ga ja lepo, sine, uvaljam za neke pare. Gde je? 4 miliona, sine. Bolje da ga ne prodajem. Čekaj koliko koštaju te shift kartice. Taj novi shift, ovo je fantasy. Gde je shift event, brate? Ša? What the hell? Ovde nema još... Jesam ja ljudi slep ili ovdje stvarno nema još ikonica shift eventa?
nema veze, ajde, nije ni bitno. Možda su oni pod ikonama, ček, možda su oni pa da, pod ikonama su, bože, sam jedan normalan, ja sam stvarno mislio da će, a vjerovatno su pod ikonama, tako da ček, ja se izvinjavam, moram da proverim koliko koštaju kartice. Brate, 160, ladno likovi dobili Rivalda, Petita i ja ne mogu, brate, da verujem. Da li su ove obične kartice pale? Mislim da im je dosta pala cena, tako da bit će tu kupovine. A što je najveće, ove kartice uopšte nisu ni skupe, što mi se jako sviđa, iskreno, baš su onako nekako i zanimljive su, tako da možda budem neko i kupio, ako baš neko ne... A također, ljudi, imamo ovaj shifter exchange koji izgleda koji izgleda stvarno ok, ništa specijalno. Nisam znao da ima shifter pass. Šta se tu dobija, Dest, brate, Dest i Verona. Ovaj, brate, pas je genijalan, brate, ovaj pas je kvalitetan, iskreno. Pas je baš kvalitetan. Da vidimo Vieira, da vidimo koliko su oni skupi u stvari. Vrate, preskupi su. Vrate, a šta je ovo, evo te, gle koliko ti igrača treba, sine. Treba ti brda oca, pitaj Boga. Koliko kartica. A šta ovdje ne mogu da stavim, brate? Šta ne kontam? To ni meni sad nije jasno, brate. Šta je, bre? Ništa, možda čak budem napravio ovog Vieiru. Možda budem, ljudi, ne znam koliko će me koštati, ali možda budem napravio ovog Vieiru. Ne znam koliko je na marketu, vjerojatno nije, ne untradable je ovaj Vieira, ali, brate, toliko mi bolesno izgleda, tako da ga možda čak budem, ljudi, napravio, nemam pojma, vidjet ću, ali ovaj Vieira mi je, brate, mnogo bolestan, brate, lik je stvarno baš prebolestan, vidjet ćemo, ljudi, da li ću da ga napravim, i ček, nisam vidio ovu dvojicu, šta ja radim, brate, zašto izlazim, htio sam da odjavim klip, majke bi, ne mogu, FIFA, mrzim te predomis, ovaj Hadži izgleda zanimljivo, ovaj Hadži stvarno, Bože, Hadži je dobar, brate. Ljudi, iskreno, ako vam trebaju neke kartice, ono, baš da su zanimljive ili da su okej. Šta? Molim. Ovdje čak trebaju da po pozicijama, ovo je zanimljivo, ovo dosta ljudi nikad nije bilo, znači po pozicijama, znači right winger, right mid, right back, ovo je zanimljivo, iskreno, ovo, znači ti ovdje treba da uložiš right mida, right backa iz fazon, da, samo right mida, right backa i right wingera, što je jako, ovo dosta nisam vidio, ovo je stvarno zanimljivo, ovo mi se sviđa iskreno, ovo je dosad nešto neviđeno što se kaže, stvarno mi izgleda zanimljivo i da vidim Shearera, da vidim Alena Shearera, po Shearer, znači samo Englezi, znači na Shearera, a ja dobio njega, brate, njega nećemo praviti, ima stvarno strašnu karticu Shearer, stvarno izgleda bolesno, mislim kvalitetna mu je kartica, ček da uđem, samo da vidim nešto, zanima me još jedna stvar i završavamo klip, neću više da vam dosađujem, on je pao, brate, na 78 miliona, ne veze, valjda će skočiti, nadam se, i ovi su svi popadali, ali ja sam njih dosta i prodao, tako da kad su bili na 10 miliona, dosta sam ih prodao, ostavio sam pa nekih komada, čisto ono da sačuvam, samo da imam ovog Shearera, brate. Ali stvarno je, brate, bolestan, brate, ovo, šteta što je 107 kartica, ali lik izgleda kao da je 111 kartica, je li ovo moguće? Pišite u komentarima, a mi se ljudi vidimo u nekom sljedećem videu i također ocenite ovaj shifter event od 1 do 10. I to je to, ljudi, za ovaj klip, nadam se da ste uživali, nadam se da je bilo lepo, da ste me makar se malo raspoložili. I to je to, ljudi, za ovaj video, hvala vam što ste gledali, ćao!